Dober večer, lepo pozdravljeni na prvem pogovoru po prvi predstavi 6. drama festivala. Midva z Janezom sva zelo vesela, da imamo danes prijetno nalogo klepetati z ustvarjalci predstave, ki smo jo pravkar videli. Evo, da zdaj spogledam tukaj v gledališki list in pravilno upam, da vse predstavim. Z nami se Boštjan Horvat, režiser. Bravo, Milan Markovič-Matis, avtor adaptacije. In evo, da predstavim še igralce, ki so se mi pridružili. Tanja Smoje zraven mene. Potem Jerko Marčič. Rakan Rušedak. Rakan Rušedak. Nikola Nedič. Olivera Baljak. In Aleksandar Cvetkovič. Mogoče, Sebastian, če začnemo pri očitni stvari, seveda in pri očitnem človeku, čeprav lahko pogledam tudi drugega režiserja, lahko tudi on kaj odgovori. Ampak evo za začetek, v Sloveniji si se pred časom sistematično ukvarjal z Cankarjem. In zdaj se zdi, da mogoče na Hrvaškem začenjaš ali pa načenjaš en dialog z Krležom. Pa mogoče kaj je tisto, kaj te pri njem toliko privlači, kaj ti je zanimivo, kje te nagovarja in zakaj ravno ta eno dejanka, da mislim, da je enih 100 let zdaj že počasi stara? Ja, zgodba gre nekako... Zgodba se je začela pred leti v Veli, kjer sva se z Milanom spoznala in smo delali hrvatski Bog Mars, in v kateri smo odkrili neke vrste formulo posodabljanja, pa dopisovanja, pa odnosa med jezikom oziroma med telesom in duhom, Krležem. Zdaj seveda Krleža je, Milan mi rekel, takrat, ko smo delali v Veli, je rekel, da je Krleža naš največji pisac. In jaz tudi, mislim, Milan prihaja iz Beograda, za kontekst. Jaz seveda tudi mislim nekaj zelo podobnega, mislim, da je Krleža eden od največjih naših dramatikov in piscev, če pa, s katerim se zelo rada pogovarjava, če prideš pa nekako dialog, potem ti on nekaj da, potem ti seveda moraš nekaj dati nazaj in še posebej, če ta sogovornik ti v enem trenutku dovoli, da se pogovarjaš z njim, mislim. In to je neskončno kreativno, vznemirljivo iz raznih aspektov, iz estetskega, političnega, intimnega, če hočete, stališča jezika. Tako kot na nek način Cankar pri nas razkriva neko identiteto slovenstva, tako se mi zdi, da je Krleža mogoče celo bolj, seveda tudi z hrvaško identiteto, skozi neko optiko, predvsem evropske umeščenosti. Kaj je ta Evropa v tem kontekstu, v času Prve svetovne vojne, med vojnama in z dosti manj, predvsem to, ko je bil na oblasti še zelo ta stari fordevijanski kapitalizem, kjer smo, mislim, ne čisti, kjer smo zdaj izpovedali. Mogoče sama tema umetnik v krizi ali pa v krizi nekega ustvarjanja se pri vas v vaši predstavi preslika tudi na samo formalno plat uprizoritve in gledamo eno tako
bipolarno predstavo, da če uporabim en termin iz enega drugega sveta. Pa Milan, mogoče, če nam ti poveš kaj več o tem, kako ste našli to strukturo na začetku ene take bogate gledališkosti, pa na koncu bolj te obrnjene rokavice, ene take sodobne mišelovke. Zapravo ne mogu se sjetiti. Predstava ne vidim je kao u stvari bipolarnu, nego tripolarnu možda. Mislim, ovaj treći monolog smo uvijek gledali kao treći deo predstave, pošto smo imali neku ideju šta bi taj treći deo mogao da bude, pa smo od toga nekom trenutku odustali, pa je postao to što je. Ideja je bila u stvari nekako neka dva mainstreama pozorišna, u stvari, koliko se sećam, Sebastian, slušaj šta pričam da bi mogu da me ispraviš. Uber narcizam, sam se s ovom pričam. No, da su to u stvari neka dva, ono kako smo mi to videli, neka dva mainstreama pozorišna, jedan koji poštuje pozorište sa estetsko nekog umetničkog plana i neki koji više pretenduje na neko kao politično, direktno, kako da kažem, dnevno političko i tako dalje. I nekako smo pokušali da napravimo da svaki deo nekako dovede u pitanje ovaj koji je pre toga bio. Da se percepcija, mislim što je nešto u stvari čime se bavimo generalno u pozorištu, a mislim sad već godinama neki princip tog menjanja percepcije, da u svakom trenutku nekako se kao član publike ne osjećaš sigurno na neki način, pošto se percepcija stalno menja, tako da tebe na neki nov način zahteva da budeš angažovan. Sad taj treći deo, ja ne znam, mislim, ljudima se često sviđa to što sam napisao, ali vrlo retko, u stvari, kad razgovaram s ljudima, to bude ono kako sam ja zamislio da će to ljudi čitati, ne? Vrlo često to ljudi gledaju kao neku stvari, kao neku tugu za tim što velika kultura propada i tako dalje. Ja sam jako srećan što velika kultura ne propada dovoljno, bar u mene pitno. Tako da, za mene je to što se događa tom liku u stvari nešto što je dobra stvar, samo što on ne može sa tim da izađe na kraj. Mislim, ja sam to tako pisao, niko to tako nije pročitao, nema veze, stvar je prošla, ne? Ali nekako u stvari se bavi odnosom od jedan umetnika, za mene taj čovjek u trećem delu umetnik, samo što toga nije svestan, recimo tako, ne? Da umetnici vrlo često danas žive van polja umetnosti. Neki ljudi koji su zaista kreativni, koji zaista imaju oni nemaju pristup u tome, pošto je kultura danas, kultura srednje klase i više srednje klase, da postoji puno ljudi koji vide eksplozije boja, ali ih to samo frustrira, pošto to ne mogu da se ispolji. Tako da u stvari su to neke teme koje se kroz tri različita fokusa u stvari su na tri različita načina se u stvari bavimo nekim istim temama. Mene zanima kako recimo glumac koji ljubi Michelangela, kako on uspije da stoji na Bibliji bez toga. Čopića. Jer ipak Michelangelo je bio majstor. To je sintagma majstora. Michelangelo i Da Vinci. I kako sad da je sve od Michelangela, samo to da je u suštini sužan od nekoga. Sluga od nekoga. To me zanima. Kako si ušao unutra i kako se to onda napravi? Ovo je Krležina perspektiva, Krležina verzija Michelangela, naravno, ali svakog umjetnika kao i njega samog, mislim, ovo je zapravo i komad u Krleži. On je ovdje, ja mislim, se borio sa svojim demonima, bio je mlad kad je to pisao i tu se u tom tekstu jako vidi sve što je njega mučilo, Miroslava Krležu, ali je to tako otvoreno napisao da je zapravo kogod zaviri u to može se komodno početi baviti svojim
demonima, jer svi smo, nažalost, sluge, na neki način, mislim, kako smo institucionalizirani i svi smo podijeljeni ili bipolarni, mislim, svi smo podijeljeni između ta dva svijeta, između tog mraka iz kojeg smo kreativni i svijeta u kojem to trebamo donijeti. Tako da, mislim, to je super tekst i nije potreban kist, da, nije potreban običan kist, ali, da, ne znam šta da je. Isto nema Michelangela. Barem u pozadini bi morao biti. Što? Barem u pozadini bi morao više puta biti. Bacit ćemo sreće i... Da, pa ne znam, pa šta ja znam, ja sam... Je pozorište nešto drugo nego drama pisala. Morate gledati kako je. Eto, nego, treba sam pitati. Znaš šta? Znaš šta? Kako da prebaciš to? Predstava je napravljena na taj način. Kako da prebaciš to ako razmišljaš o Michelangelu? Jer njegov rad je fizički. Nije nešto drugo. Fizički rad sa puno talenta. Kako da to prebaciš u misao? To znam. Kako da to prebacim u misao? Šta radi? Energetski, nemam pojma. Rečenice su ovdje napisane, da, s kojima komuniciram i mislim. Nisam siguran da sam te skroz dobro shvatio tako. Na šta točno misliš? Ovdje, mislim, da, kreće se od tog nekog šireg plana, kužiš u kojoj, mislim, ta kutija uopće koja je tamo i taj zatvor u kojem se nalazi, razumiješ, već jako puno stvari govori. Znači, ta tjeskoba bi trebala proizaći iz ovakve, recimo, situacije gdje se ja sad osjećam kao zvijer u kavezu, razumiješ, i nije mi, a unutra taj mrak i taj sukob koji on nosi, definitivno ne znam. Predstava ima tri, ima gore. Tri nivoa, da. Možda je to nebesa, šta znam, gdje je znatno sve. Mislim, svjetlo u predstavi i scena je genijalna. Aleksandar Čavlin. Ali onda dođe još ono, gdje, šta? Nisam shvatio. Dođe ono gdje šta? Gdje? Ako je to sve, to je na neki način Michelangelo. A gdje si onda ti? Kako ti onda ideš kroz to? Mislim da je to dobro pitanje. Mislim da je to pitanje koje postavlja i sam Krložak. Mislim, na neki način. Ne, pa da. Onda režete. Ne, da. Ne znam, možeš. Ne znam šta bih rekao. Da, gdje? To se vjerojatno i on pita. U cijeloj, mislim, u cijeloj priči. Mogoče kako vprašanje iz publike, komentar? Prosim, vprašala. A me boste slišali? Ja. Gospod režiser, rekli ste, da je Krleža en največjih naših pisateljev, a to se ni v duši Jugoslaviji. Ne, vprašam. Da je največji, ste to rekli. Dobro veste, da je dobro, inteligentno komedijo veliko težje narediti s tragedijo in da tak genija, kot sta bila Branimir Muršič in pa Serija Popovič, sta verjetno bili v tem smislu bolj originalna in večja. Je pa Krleža vsekakor velik mislec, jasno. Vi ste rekel naš, ne, ex-Jugoslavija. Hrvaški je tako? Pa, ne vem, jaz nekako zelo stežka pristajam na to kulturno delitev. Zdaj, slovenska književnost, hrvaška književnost
In to že v prejšnjem času je bilo to nekaj popolnoma drugega. Mislim, če gledate Krležo, njegovo pisavo, njegov jezik je seveda dosti več zapizmo noter. Tako da jaz dojemam v bistvu ta kulturni prostor, ki je bil od vekoma, je dosti bolj povezan, ne, seveda, kot je mogoče danes. Mi smo se Krležu učili v šoli, tudi v redni program, brali smo mogoče malo manj, seveda, kot Cankarja, mislim, zaknjavljal, absolutno. Moram pa priznati, da sem seveda, ko sem se začel v teh režijah ukvarjati podrobneje s Krležo, sem ga začel spoznavati detaljne in globje in začel prebirati več stvari. In, naprimer, kot jaz mislim, da je Cankar zelo velik, ali pa največji v pisanju črtic. Tudi dramatik je v bistvu dober, ne? Pesnik je v bistvu bolj koliko, ne? Ampak Krleža je pa dejansko velik kot esejist, velik kot romanopisec, izredno inventivno, revolucionarno kot dramatik. On je prišel najmanj dve, tri faze, najmanj, vsekako pa lahko rečem, z te njegove legende, v kateri je tako rekoč na novo, ali pa, mislim, tako rekoč izumil postdramsko pisavo, ki jo danes ponovno izumljamo, ne. In del te postdramske pisave je seveda tudi na nek način Michelangelo, kjer, če samo to rečem, izginjajo absolutno meje med didaskalijo, dialogom in tako naprej. Je lokalen, poseben, hkrati pa neskončno kozmopolitski. Ekspresionizem pri njemu je, mislim, da Slovenci čisto do konca pravega ekspresionizma nimamo. Točno v tistem času, ko se ekspresionizem v Nemčiji dogajal, se je Krleža, mislim, ukvarjal s temi njegovimi teksti, ki so v dramskem aspektu seveda fantastični, absolutno pred časom. Tisto, kar sem jaz prebiral, je seveda to rečeno ne kot literarno-zgodovinsko dejstvo, ampak iz nekega mojega osebnega prepričanja, da je to eden izmed, če ne največji, naš pisec. A lahko še nekaj vprašam? Jaz bi vprašal še igralce, pa seveda, dva, kako ste delali drugi del? Kako ste radili drugi del? Je davo, prvo, si ti glavni, da si ti. A ova brisača koja prolazi, a je genijalno. Kako ste to radili? Milan je tekst napisao. Je. Ne, stvarno, to većina ljudi misli da je nastala iz improvizacija. Milan je napisao od riječi do riječi taj tekst. Mi smo ga dobili na prvoj probi, znači nije bilo intervencija. Odnosno bilo ih je, ali mi nisu dali. Sve, mogli bi to možda ovako drugačije? Ne, držite se teksta. Da, stvarno, napisao je Milan tekst. Ja ponekad donesem tekst i na prvu probu, istina, dogodi se, evo, to je bilo tada. Ne ceo tekst. A šta za treći deo? Sve to. Za treći deo je nastao malo kasnije. Kad ti prolaziš, zove sve ti ne veći tekst. A še kako vprašanje, komentar, mogoče še za igralce? Prosim. Evo. To lahko še enkrat ponoviti, kako je glasno. Tvoj tekst ni bil sve je bilo. A zaista sve to se... Znate zašto sam dobio 12.000 € za taj tekst? To se ne vjeruje. Po tome malo pričati. Kako si to onda napraviti? Pa upisao sam Akademiju dramskih umetnosti. Pa napisao sam dramski tekst, ne? Mislim,
Mislim, stvarno, samo je to. Ne? Samo što ja uglavnom ne pišem takve tekstove, ovo je više filmska, ako mene pitaš, filmski tekst. I imate neke paralelne dijaloge koje u pozorištu obično, pošto u pozorištu obično ako ima paralelni se napravi nekako da se oba čuju, a ovdje je Sebastian to tako divno izrežirao i ja sam to super napisao da u stvari neka kakofonija se dogodi koja je meni jako draga i koja se obično čita kao greška u pozorištu i sve to daje neki utisak da je to sve kao stvarno napisano. U stvari je to više neki filmski scenarij. I ja sam u stvari, sad se sećam, da sam ga pisao u formi, baš formatirano kao filmski scenarij. Baš da bi nekako ljudima gurnuo tu vrstu glume, tu vrstu kako se zove, jezika i tako da. Baš je bilo formatirano kao scenarij, ne? Ne, ali ti si dobro znao. Kažem da sam genij. Ti si dobro znao. Oni su radili predstavu u Rijeci 2 godine prije, koja se tada zvala... Ne se tada. Hrvatska rapsodija nad grobom glupe Europe se zvala nakon što su zabranili da se tako zove. Hrvatska akademija nauke i umjetnosti, znanosti. Miješaju mi se jezici. Tako da si vjerojatno znao sve ljude i po njima si pisao osim mene. A onda smo zapravo stvarno ne mogu drugo reći nego je on sve stvarno. Ne, nisam sve, Jerko monolog na kraju mi je Jerko pomogao, tako da to nije sve. Ali stvarno mi je pomoglo puno u stvari to što sam poznavao sve ljude za koje pišem, tako da sam to je... Ja sam upala kasnije u debatu o vašu. Sad ne znam šta ste prije razgovarali. To jeste mene, ja sam filmarka, odmah me je asocirala na film i filmsku glumu. Je dobra improvizacija? Ne. Ali ne znam, dobro, razumijem onaj zadnji monolog. Treći, da je nešto već sam Michelangelo. Ali ovaj drugi dio nije jasno. 10.000 evra za dramaturgiju. Michelangelo. Ne razumem pizza. Šalim se, znači mislim, pokušali smo nekako, kao što sam rekao, već kroz 3 neka plana, 3 fokusa da se bavimo istom temom kroz neka 3 pozorišna jezika. I to je to. Ako u drugom niste mogli da vidite tu vezu s Michelangelom, onda nismo uspjeli. Ali to nam je bila namjera. A še kako vprašanje, komentar mogoče? Glumac sa bradom bi je bilo najbolji. Evo, bom še jaz da zaključim, mogoče sem eno tako generalno vprašanje še za ostale igralce. Ogromno enih tem je ta predstava, poleg vprašanja umetnika in neke njegove krize ustvarjanja. Imamo recimo muzo, pa imamo tukaj en zelo zanimiv odnos, umetnik, muza, vera, cerkev, konstrukcija, destrukcija. Mogoče še kdo od vas, kakšen komentar, na kak način ste razmišljali o likih? Slušam. Na kakav način sam razmišljala o liku? Pa kad sam vidjela u podjeli da kod Sebastijana Horvata nikad ne znaš što ćeš igrati, možeš igrati tako neki izmišljeni lik, neku lijevu nogu, ali koja šeta po sceni i svašta radi. I tako nisam ništa očekivala posebno i onda sam vidjela da igram papu. Juliusa II. Hvala vam. I ostala sam doista iznenađena. I vjerujte mi, nisam se usudila pitati Sebastijana zašto mi je dao Juliusa, jer on je bio izraziti, dakle bio je baš muškarac, bio je vojskovođa, bio je dakle borac, bio je lovac, bio je mecenat, državnik. Jer mislila sam, ako ga pitam, možda će se predomisliti, pa će mi onda oduzeti od Juliusa. I onda sam ja šutila mudro i polako smo nekako radili tog Juliusa, ali hoću reći da sam se jako veselila tome
i zapravo divno je raditi sa Sebastianom, zato što on, iako ima svoje ideje i zna točno što hoće, ali pruža glumcu slobodu. Dakle, ti i ako on misli da ti ipak nisi dobar, on će te ispraviti polako, mislim fino, ali polako. A ako misli da je ok, on će to prihvatiti. To je jedna blagodat za glumca da radi sa takvim redateljem, tako da mislim da svi dijelimo ovo moje mišljenje. Sad jedino možda Kajo je protivan, ja to ne znam, ali to ću mi sad evo tako, hvala vam. Sad kad si ovako unutra, Julius, daj reci nam, kako je sa moralom u tom životu? Pa ja mislim... Može muško sa muškom, može žensko sa ženskom? Detalje ne znamo, ali kažu da je Julius II umro od sifilisa. Mi to ne možemo provjeravati, ali tako kažu. Lenin je isto umro od sifilisa. Ja sam htjela samo da kažem za redatelja nešto da reći hoće. Evo ja bih dala i Kajo, oprostite ako sam vas prekinula, ja sam vas prekinula, nisam, oprostite. Dala bih Kaju ulogu, mikrofon i riječ, zato što mislim da ima jednu vrlo zanimljivu ulogu i htjela bih da vam kažu par riječi, evo ja bih htjela, toliko sam odvažna i hrabra i bezobrazna. Dobro, ja neću govoriti o ulozi. Prije 7 dana sam susreo jednog hrvatskog režisera koji se zove Vargalić, koji je prisustvovao premijeri Krležanog Michelangela u Splitu, kojeg je režirao Ljubiša Ristić i gdje je Kaca igrao Michelangelo i Mile Gutović je igrao ovo što ja igram, puno široj, puno širem obliku. I poslije predstave Krleža je, oprostite na izrazu, ali tako su mi rekli, popizdil. I rekao da on to nije napisao. Mi smo odigrali predstavu u Dubrovniku, gdje je tako primljena, tako, jer imali smo jedan veliki dio gospođa iz Dubrovnika koje su navikle na ove lijepe kostime, fini govor i Vojnovića i tako dalje, ali Krleža to nije njihov književnik i pjesnik i dramaturg. U Rijeci smo imali dobar prijem. Međutim, gdje god smo otišli, imali smo fantastičan uspjeh. Imali smo fantastičan uspjeh, govorim to poveznica sa Krležom, koji nije napisao taj tekst koji je Ljubiša Ristić napravio, nego je njegovo viđenje izgleda bilo puno dalje. Ljubiša Ristić je napravio jednu gotovo klasičnu predstavu, čudo za njega, ali je napravio takvu neku klasičnu, ja sam vidio. I meni se čak i svidjela. Krleži se nije svidjela, jer nije imala tu Michelangelovsku, to jest krležijansku viziju. Izgleda da ja nisam imao dobar pristup na početku sa Sebastianom, nismo se našli. Međutim, mislim da treba poštivati izraze kao glumac, kao neću sebe nazivati umjetnikom. Ja sam sluga teatra. Mislim da treba poštivati i mislim da ono što je viđeno od strane publike u mnogim gradovima, mislim da je točno, da je Sebastian i da su Milan dobro pogodili to i da smo mi i nesvjesno, većina nas,
dobru predstavu, vrlo dobru predstavu. Evo toliko. O ulogu svoje Hvala lepa. Kaj pa? Kaj pa zdaj? Se opravičujem, ampak glede na to, da še imamo festival za otvoriti, bomo zaključili, pa se mislim, da bodo vsi prisotni na voljo za komentarje. Prosim, evo, na hitro. Pa mi treba poslušati. Scena za papom je najbolja v svoje predstavi. Ovo je isto zanimljivo, što ste vi pričali. Ja, se nadam. Ja, kao filmski reditelj, već kad sam gledala kao tinejdžerka predstave u drami, ja teksta Michelangela ne poznajem, ali te predstave od Krleže, koje sam gledala u drami ljubljanskoj, koja je bila nekada vrhunac slovenske drame, bile su sa naturalističnim konceptom i naturalističnim oblikom glume. Tako, ja teksta Michelangela ne poznajem, ali cel taj režijski koncept Sebastiana Horvata, koji se jako sicer trudio, meni, nažalost, nije dovolj. Hvala lepa, gospa. Bomo res tukaj zaključili. Jaz se zahvaljujem vsem prisotnim za predstavo, za pogovor.